Reci mi sad kad već prošlo sve je, časi bolni, dani dragi, lepi, kad novi bol se starom bolu smeje, od reči tvojih kad duša ne strepi. Reci, da li te je moja tuga bolela nekad kad sam te mnogo, mnogo volela? Reci mi sad kad me ne voliš više i kad ti se prošlo i ruga nova sreća. I kad se dana koji nekad biše duša ti samo kad me vidiš seća. Reci, da li te je moja radost bolela jednom kad nisam više tebe volela? Nekad sam bila dobra i mlada i poverljiva i puna nada. Nekada pre. Ti si mi tada reći mogo beskrajno mnogo. O kako mnogo sa reči dve. Spokojni bili su dani moji, a ti si srcu mi prvi koji beše drag. Pa i za svega što si mi rekao kad kad surovo, kad kada meko, ostao je trag. Sad srce moje bije tiše. Već manje volim, a znam više nego pre. Već sad mi ne bi reći mogo onako dosta, onako mnogo sa reči dve. I kad bi danas prišao meni, hteo reči davno rečeni buditi draž, u srcu mome šaptao bi neko da sve što si mi ikada rekao, bila je laž.